Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi Day with Me video. Znam da ovakve tipove videa obožavate, želite da vidite šta ja radim tokom dana, tako da dobrodošli u jedan moj vikend. Prvo što radim, naravno budim se i kada vidim koliko sati šokiram se jer želim da spavam ceo dan, ali dan se mora živjeti, tako da nekako ustajem, gledam šta ima na društvenim mrežama, to me dosta razbudi, gledam Instagram, YouTube i slično, i kada konačno odlučim da prestanem posle 15 minuta, ustanem i naravno spremam se za dan. Kada se onako osjećam hiperaktivno i srećno ujutru, naravno raspravim krevet i sve sredim, podignem roletne, ali naravno nekad i ne raspravim krevet kada smo onako ekstra lazy, što bi se reklo, malo špioniram komšije, šalim se, i odem u kupatilo, umijem se, operem zube i uradim tu rutinu koju svi mi radimo. Nakon toga volim da se obučem u sportsku opremu i uradim vežbe, to je nešto što me razbudi i nekako to je moja rutina bez koje ne mogu, i ne radim ja sad neke profi full vežbe, pa nisam ni pokazivala jer ne želim da vas učim napako, ali ja to čisto neke vežbice koje svi znate i koje mi pomognu svakog jutra, i kao što vidite ovdje sam umrla, kao što to svako jutro uradim, ali okej. Nakon toga magično izlazim iz ormara, uzimam garderobu i prelazim u kupatilo da se istuširam, operem kosu ako to potrebno da uradim tog dana i obavim sve te stvarčice koje, kao što već znate, svi mi radimo, tako da vreme je za tuširanje. Nakon što ste mogli da zaključite nakon ove super cool montaže, za koju mi uopšte nije trebalo 100 godina da je izmontiram, spremam doručak i cedim pomorandžu i pravim nešto zdravo da dobijem energiju za dug dan koji sledi. Kao što sam rekla, ovaj vikend, tako da nemam toliko nekih napornih obaveza, ali opet smatram da je doručak najbitniji obrok u danu i da treba da se potrudite da ga spremite da bude kvalitetan, uvek neka salatica i nešto zdravo, cijeđeno i slično. Tako da ja sam jela jaja, kao što vidite, salatu i cijeđenu pomorandžu. Nakon toga prelazim da se šminkam i da se spremam za dan. Pošto je subota, imala sam event, imala sam druženje sa drugaricom i slično, tako da našminkala sam se, našminkam se svaki dan, ali eto, to je bila prilika kada sam bila dosta van kuće, dosta sam se slikala, tako da uradila sam neku moju make-up rutinu koju možete da vidite na snimku. Dakle, neću vam pričati puno o njoj, nego ću spustiti da uživate i da gledate, zato što već znate kako se ja šminkam, mada ukoliko želite neki poseban make-up tutorial, uskoro recite mi, komentarišite dole. Stavljam moj parfem, naravno ne mogu izaći iz kuće bez toga, dakle ovo je neophodnije nego šminkam, i da, posle, kao što vidite, izlazim i našla sam se sa mojom drugaricom Isidorom na piću, pila sam toplu čokoladu zato što je bilo malo hladno tog dana i taman sam se ugrijala i bilo je baš lepo, družile smo se, videle smo moj Skechers poster, to sam pronašla u gradu i baš sam se oduševila. Nakon toga se vraćam brzinski kući zato što posle toga imam event i jednostavno sam malo ručala, nešto sitno popila i odmorila se, što bi se rekla, napunila energiju i snagu i presvukla sam se, osvežila šminku jer sam bila dugo sa Isidorom u gradu, tako da, eto, jednostavno sam morala kući da dođem pre eventa da se odmorim i nakon toga krećem brzinski na event da ne bih kasnila, i kao što vidite, ovdje sam snimila nešto malo, nisam puno, ali čisto da vam prenesem delić atmosfere, imali smo i hranu, tako da tu sam i ručkala i bilo je baš lijepo. Nakon toga se vraćam kod kuće i ostatak dana provodim tu jer nisam imala nikakve obaveze. Prva stvar koju sam naravno uradila, pogodite, da, naravno da sam upalila sveću, izabrala sam Vanilla Bean Noel, obožavam sveću iako novogodišnja, ali mislim da možete paliti tokom cele godine jer nema baš neki novogodišnji miris. I pošto već predveče i maltene pada mrak, mislim da je vrijeme za moju noćnu rutinu, da skinem svu šminku, da se presvučem u najudobniju garderobu, a to je moja pidžama.
pižama u kojoj spavam, mislim ne spavam u kom džemperu, bilo mi je hladno, tako da sam ga obukla ove nedelje, jer da, vreme je koje proleće katastrofa. Uglavnom nisam vremenska prognoza, nego youtuber, tako da vraćamo se na rutinu. Skidam sočiva jer mnogo mi je prijatnije da u kući nosim naočare, skidam šminku jer mi je najprijatnije kad nemam ništa na licu, tako da koristim proizvode koje koristim standardno za moju rutinu. Možda ću vam pričati uskoro o nezi kože na YouTube-u, zato što nisam dugo pričala o tome. Naravno, perem zube i jednostavno se spremam za večer koje nam sledi. Odlazim u kuhinju i razmišljam šta to mogu da jedem i ono što sam odlučila jesu ove tonu slanene pločice, jer su one tako lagane, možete ih jesti uveče, nećete se prejesti i nisu teške. Zdrave su jer imaju visok sadržaj proteina i biljnih vlakana i baš zato mi daju dugo osjećaj i sitosti i odlično su zamena ili za glavni obrok ili tako nešto, tako da ne večeram nego sam jela njih i zaista ih obožavam. Čak i preko dana, ne samo uvečer, su, kao što sam rekla, odlična odlična užina i zamena za obrok. I ne znam da sam pomenula da su preukusni, ima milion različitih vrsti, tako da izaberite vašu favorite. Nakon toga gasim laptop, gasim sveću, gasim svetla i malo popričam sa Stefanom. To obično radimo svako veče jer volim da znam šta radi i kako mu je bio dan i spremam se za spavanje. Tako da, laku noć ljudi. Hvala što ste gledali ovaj klip. Mua! Mama, širećeš ovdje? Izgledam kako ernjača. Koga ja lažem, niko ne ustaje ovako, samo u filmovima ljudi trljaju oči i ustanu perfektno. I ovo stavim kao da su me gađali ono, celu noć kamenjem, bukvalno. Ali za video ćemo ispozirati maksimalno. Da napolju nije smak sveta, ja ne znam da se to dešava. Ljudi, ja sam u sred snimanja klipa i meni je kamera tako ispala na pod i baterija ispala iz kamere i ona vratanca što čuvaju bateriju su pukla. I napravila sam veliku rupu od kamere. To mi je jačinom pala da je bukvalno pocepala papir, ali radi. Preživali smo. Moja faca dok sedim po moranju. Previše je teško da snimim video jednom rukom, a drugom da pokušavam da balansiram jaje na kašičici, mislim da ću failovati. Sad kad mi kamera treste na glavu, neće mi biti dobro.